Doživamo ti kažem nešto. Kaže mi, kaže šta si napravila, kaže policija, kaže haos. Ko? Gde je policija? Petoro ljudi je naređala od bukvalno... Brate, ljudi, okej, to je ono što ja kažem, da su pičke svi za stolom. Kad jedan kaže jedno, svi se vode time. Jedan kaže drugo, svi se vode time za stolom. Znači, niko nema svoje mišljenje i svoje stav. Menjaju kako stigne pitanje, tako menjaju svoje izlaganje ljudi za stolom. Da, da. Pa ne svi, ali ne svi većina. Dobra većina. Da. Dobra većina menja. Ona, Miljana, ne mogu nju da računam, zato što ona večeras, od kad smo se mi vratili na pola četvoro ljudi, stvarno ničim izazvana. Evo, prisutna sam bila za Aleksu, pa posle mene nikakve provokacije nije bilo. Ubeđuje me ovde da sam matore rekla ne, kao nešto, ne govoraju da ima opekotenje, što je bebica sipao pa sam u šoku da je Mića ustao i realno rekao. Prvi put. Da je, nije nego da ga ti nekad saslušaš, ne, možda u životu. Rekao je realno što se mene tiče kad kaže ša pritisko da se iznesi. Prvo, mi ona je pričala tebi, meni, Peri, ne, Miki, Žike, Lazi. A za stolom, izvini, drugačiju totalno drugačije. Ja sam samo govorio priče šta pričaš ovdje. Rekla, sećaš li se? Stalno potencijiraš na tome sve sećaš što ti nisam rekla i druge. Ovdje je rekla to. Pa to te usere, druže. Ona me usere. Pa to te usere. A ne ja da pritiskam. Činjenica, koga sam ja... I onda napolju. Aha, vidiš ovo. To su ti pitanja, druže, za svako pitanje umem da ti objasnim tačno dan kad je bilo. Znam, ali brate, znaš, moj za svako pitanje imam dan. I rekao, ša, nije pritisko, pritiske. Ja sam rekao, Anđelu, 5 minuta nakon što se desilo. I napušila njega pred nama. Samira, i krenula si da, no, da radiš. A znaš zašto? Zato što je on to jutro, to kad sam rekla, evo, puši oni, kad se on se smrtno uvredio, kaže, ko si ti, pa me ne gledaš, pa kad me ukucaju na YouTube, ja kažem, ja imam utisak, jer je tema bila Aneli. Ja znam, nego ti kažem, znaš, kako si ti... ja sam već od jutra bila iznervirana i rekla mu, ponovno je povlačeš onda priču. Onda je došao, jer ti se vraća ljubavna priča. Da. Ja znam koliko ti pizdiš od koliko ja pizdiš. Brate, on sad kao povođen, on sad kao... Pusti me bre u pičku, mate. Onda kvotio, zato sam ti ja i prećutam. I zato sam mi rekao kad su pričali, jesi bila drska. Bila ja sam bila drska, ali da ti kažem... A ona je ko da drži govno ti gurala. E, ali... Ja sam to njoj rekao, ona ko da drži kao bombu, da drži u ruci tempiranu da ubaci nekome, a ti jesi bila drska zato što si naravno sekund pre toga završila sa Samirom priču tu na stepenicama. Naravno da jesam. I počela da slažeš špace i da dahćeš i da nosiš on nešto u rukama. Kad sam ja kasnije ušao u raspravu s Anđelom, on meni još na stepeništu, kad je rekao, mogla sam drugim tonom. Ajde bre da vam biram ton, ušla, ne znam gde sam, sad ćete vi kao kojim tonom, da li sam bila kao drska, odakle Anita meni uopšte da je pirinač, ili da se pita da li sam ja gladna. A ne bi bilo tako da sam bila mirnija, definitivno. Rekla bi neću, hvala, ja je zdravo. Ovo komentarisanje, to svi kao sad spuštaju loptu, oni pa će tebe da uvale. Još ti se majke uvale, pa će te uvale u... Naravno, znam ja dobro šta on radi. Ti se svađi kad ti hoće. Znam ja dobro šta on radi. Ali tačno znam i kad je bilo, ja sad razmišljam. To je bila pušiona kad sam to, ja kad sam to rekla, svima ću da jebe mater, pun kurac, neću ćutim nikome. E, sad se to, za sve teme koje sam komentarisala i koje nisam, da sam bila suzdržanija. U tom smislu. 158 puta to rekao. A sada je nešto novije se desilo i to, niti ono mi nešto novije rekla, niti se nešto novije desilo, ali da sam ja usporila, ja jesam. Znaš što se ovde komentarisalo mesec dana, sam se učutala, mesec dana. Ne, nego ti sad, razlika tebe pre i sada je to što ti prevrneš, druže, i stvarno osješ pretjeram. Da, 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 šumaš da preteraš. Preteram, pre pa vidim ja. Kad ja mislim da preteraš koji vređa mi Boga i narod kad niko dođe. Pa kad se ja spustim, kad prođe određen vrem, pa se iznerviram što ispadem iz kontrola. A i ti si uletela grom u jagode, odmah, da mislila si da ćeš tako sve to da izbaciš iz sebe na taj neki način. Verovatno. Pa, ja znam, jebote, pa nisam ja nepismen da ne znam što je. Verovatno, ali ono... Kad sam prošao, kad sam pomislio, i ja kad sam nervozan, druže, toli ovde, bre, boli me, kurac, neću čutim nikom ništa. Kad mi neko naleti, kad sam nervozan, evo, pitaj Anđelo, meni sam naletao u trenutku kad sam bio nervozan. Jo, Nenade, molim te. Pa
A brate, to me, što Mario pričali, najjako čovek što sam ja ovdje nervoz. Ovdje si nasilo sa mnom. Za stvar koju, na koju ja nikad ne bi obratio pažnju, zašto? Zato što mi prijateljica umrla dva, najbolja dva meseca pre toga. Ja čutao, nikom nisam pričao, smršao 17 kila za mjesec i po dana. Pojao tri Rafaelo kugle za mjesec i po dana. Ti ne se sam okreneš. Zato što... Pa gledaš kako je gleda. Prvo cela situacija, drugo što imaš... Stanja, delimično uračunljivost ili ja znam u kakvom se stanju, jer se meni u januaru desilo, a onda su svi najebali. Zato ti je i Dalila i rekla, gdje, ja sam čuto, ja sam čutao, nisam hteo da im kažem. Jer to nije bilo koja osoba, kad bi uvatili da prevrću ovu, to bi karambol bio. Užas. E, i onda dva meseca pre kraj sam pukao i jebo majku, ko mi je naleteo po dvorištu, ja sam tako jebo majku. Pa dobro da. Nikoga voli, nikoga ne voli, niko je se. Mrš, pička, ti mati, šta me gledaš je bilo? Šta me gledaš? Prolazu, šta si zinu? Mrš, jebem ti. Ja znam od prilike šta se deša. Još posebno. Da, e sad da vidim šta je. Priča, šta je sada? Da to što se ide na to, spuštam loptu. Sad su on konkretno, očekuje da ovde polivam ljude i da bijem, da im jebem kevu, ali ne, bespotrebno neću, ali tu gde mislim da treba i da kažem 100% što mislim bez jedne zadrške, to normalno, kad ti naleti, ali, dođeš, kažeš ne jebeš se majke i nastaviš život. Znaš, kao ispada kao Marko svaki put nešto kao mene brani, znaš. Koga te brani, meni pa sam ustao tri puta za priču, zato i kažem, ja tako ja što sam kad se svađaš. Ja najviše volim kad se svađam. Ali ja sad jesam... Ali mora da postoji granica, ne može granica da se prelazi. Kad se pređe granica, jebe majku i tebi, jebe majku Aneli, jebe majku svima živima, kad se pređe granica. Do granice mi je top. Kad se pređe granica, onda se svađaš sa mnom. I ja volim da se svađam. Taman se istresem. Daj, nemo me zajebavaju. Poentu, da ostavim ili da ne ostaviš? Ma ne shvataj ti poentu, ti gledaj dešavanja. Pa gledaj, a nije poenta, ne pusti se teorija zavre, ko će da te odvoji? Znamo svi da neće ona biti, svi zna, evo ja da ti kažem, svi znamo da neće biti s njima. Ja sam, jer ja nemam teoriju da nije neće. Neće ni on, neće ni ona, ali to ne deluje tako, zato pitaju. Djevojka sedi, čuti, ne odgovara, pričaš u njeno ime ko ludak. Pa šta se kako ćeš oko nje i pričaš? Ja ti sad rekao kakva je slika. Dobro, znači ja ću sad da ne čutim. Ne da čutiš, da kažeš svoje mišljenje, ali i ona mora da kaže svoje mišljenje. Pa dogovorite se onda oko priče. Pa ja joj kažem, ustani, reci da imam tu nešto, a ne ono što ja pričam. Dogovorite, vi nemoj da se dogovarate, gde ćete kuću da kupite na moru, dogovarajte se kako da odgovorite na pitanje. Znam šta se mi kako provodim vreme. Ne mogu ja da je nateran da priča ko neće priča, ali ja ostanem, branim vezu. A umolim te, Bože, samo da se nikad ne zaljubim i da mi nikad niko ne umre. Kad ona priča o stanstvu, kako stari reći, kako nazivaju da lažem. Ali što mi govore, ja pritiskao. Pa dobro. Pa je naš, malo je ružno, brate. Ja sam rekao moje mišljenje. Onda narod ne vidi lepo, brate. Ja pritiskao. Ne me zajebava. A sada kad priča kontra, evo je... Znam, ali ja ustanem i branim vezu, i branim i nju, i branim. Ali treba i ona da ustane. A ne da sede i da ću... I onda mi kaže, ne peca, izvini. Ona je neko ko je tebi mnogo lakše, ona je neko ko je... Ko je... Prebanje, onda... Okej, okay, gledaj ovo. Sedim, a kad sedim i čutim, ona meni, što sad ne demantuješ, što ne skaže? Ona šta god kaže, ona šta god kaže, dajem primjer, loše po tebe napadaš ti, šta god kaže, loše kod napadaš. Ne loše po mene. Uvijek kome napadaš. Ne, ne loše po mene, nego ustani i reci, brate, da sam tebi rekao 100 puta, ti praviš žešku, da je najgora, ako što kaže da je najgora, ti ne smiješ to da kažeš. Dobro, evo ti, ja je branim uvijek, ali ispadam ja men. Zadužiš. Na svu muku i još tam. To ti kaže. Pa mislim. Pa to, izdovala si kao... Malo. Jovi švagar, ja ne lijem. Radim se, ljudi vidi smeju se, naravno, na neke stvari. Koliko sad? Znači, ako si nekih reči, pošto je naš, ono, politika je važi za solistika, dva Jelena, za Poliranta, za Pomijeno. Mislim, ono, to je gledalci sve vidim. A? Moje želka li ga napada, ima da je brani života da je najgora, boli me kurac. Oni ovdje se slažu sa napadom na svoju djevojku s cijelog stola i treba kad im odgovara. A kad onda traži krivicu o meni i bilo...
Zajbavan. Moja žena da ovde, da je najgora, ima ne tako da. Oni me kura sve. Tako je. Oni se inače napadaju zajedno. Tako je. I onda postoje kao jao. I dokazuju ko je kriv. Zato što je ovo reality, mi ću... A koji njebe, zato što se dešava. Na kojoj ti kafanu misliš? U veliku narodnu priču. U malom okrom lugu gore, van Beograda. Kako smo te u parovima ugurali u finale? Vjeruj mi, Lakiću, hoćeš. Ja za sebe ne smatram da ću ući i ne bolujem od toga.